Pozdrav moji drugari, vi ste meni već sad kao i drugari, s obzirom da se sa mnogima i dopisujem preko moje one stranice. Htela sam samo da vam kažem, stvarno ste mnogo slatki i stvarno ste super i fini ste momci i stvarno ne znam šta da vam kažem. Htela sam još samo da vam kažem da je 97% vas mladića prijavljeno na mom kanalu, a samo 3% su devojke. Morat ćemo malo i ženske teme, nemojte mi zameriti, bit će to, jedna tema će biti muška, jedna ženska, pa će biti jedna što možete da gledate i vi muškarci i devojke, tako da pripremam vam svašta. Ovih dana nešto nisam stizala, ali u narednom periodu vam pripremam mnogo drugih zanimljivih tema. Danas ću da vam pričam da li devojke vole mišićave muškarce i to je stvarno neka stvar za koju ne mogu da vam pričam onako u globalu. Stvarno ima devojaka svakakvih. Jedan moj subscriber me je pitao to već na ne znam kom videu. Ja sam mu rekao, to je isto kod vas muškaraca. Da li vi svi muškarci volite onaj prednji deo kod žena? Ima neko voli, neko ne voli. Dobro, u većini muškaraca voli, ali ima neko ko ne voli. Tako da i kod devojaka ima neke stvari koje mnoge devojke ne vole, ima nešto što devojke vole, ali ono što bih ja rekao onako u globalu je da i devojke ne vole premišićave muškarce. Da vole onako kad je neka zlatna sredina. Vole one krupne, u većini slučaja onako da je krupan, da kad se pojavi da je onako neka pojava, da ima malo, da nije baš tak mnogo mršav. To negde u principu najviše vole, ali ne vole onako one mnogo nabijene. Nekako odmah devojke među sobom pričaju tome, ma sigurno mu ne valja kao ono, pa onda zato ima mišiće. Tako da nemojte da patite vi što nemate te mišiće stvarno. Ja, na primjer, ne volim tako te mišiće. Ima puno žena koje vole jako mršave muškarce, to što kažu mršav muškarac je pravi muškarac. Tako da svaki muškarac ima nešto što će da privuče neku ženu. Uopšte nemojte da patite da budete nešto što niste, jer kad patite da budete nešto što niste, onda to nije dobro zato što onda niste to vi i onda ne možete se ponašati normalno. Budite onako kakvi jeste i neko će vas sigurno voleti i neko će vas sigurno zavoleti i ne treba uopšte razmišljati o tome. A ako vas usrećuje to da imate mišiće, radite na tome, to je super zato što vam se diže samopouzdanje, ali stvarno nemojte da preterujete jer u principu, znači, definitivno devojke ne vole mnogo velike mišiće. Eto, to je bilo kratko. I ništa za sledeći video opet, malo ćemo neke kraće videe da bi odgovorila na sva ta pitanja koja vi meni postavljate, a pitanja ima milijardu, tako da ću neke kraće videe da bi vam rekla onako što brže mogu ono što želim da vam kažem.